Ja bih htio kratko da pozdravim sve prisutne. Dakle, poštovani prijatelji, dragi gosti, poštovani kolačarovi ovogodišnji i sledeći, svima želim srećnu slavu i pre svega zdravlje i napredak u porodici. Baš mi je drago što mi već više od 10 godina slavimo Malu Gospojinu i što je još jedan dokaz da je Koalicija za Pirot dosta specifična politička organizacija, jer, kao što i reče otac Živko u malom govoru, gradska slava je Velika Gospojina, a mi kao mala politička stranka slavimo Malu Gospojinu. Ali su obe slave posvećene Bogorodici i to me zaista raduje. Pre nekih desetak i više godina, kada smo pravili Koaliciju za Pirot, nismo ni sanjali da ćemo menjati grad, a sad kad se osvrnemo i do sebe, moje mišljenje, nadam se da ga delite, da se grad dosta promenio u svakom pogledu, da je napredovao, da je bolje i kvalitetnije mesto za život. Naravno, ne možemo da pobegnemo od nekih problema koje Srbije ima i nezaposlenost i siromaštvo i treba još uvijek puno raditi u novije vreme, imamo i neki talas migranata, ali ako ovako napredujemo kao što smo radili u proteklom periodu, mislim da ćemo stići do tog cilja da Pirot bude dobro mesto za življenje. Želim da vas pozdravim i u ime onih koji trenutno nisu sa nama, jer su na putu Milan Popović, Vidojko Ponevatović i Vladica Tošić su u Nemačkoj. Imali smo ovih dana i druge burne aktivnosti, ali pre svega želim da se večeras opustite, da nazdravimo, da popričamo i da se vidimo sledeće godine još većem broju. Hvala vam.